Pa gde ste pre? Jebate, snijem malo, poslije malo dužeg vremena, nema veze, niste navikli na to, ali ovako. Snijemo o današnjim devojčicama na fejsu, to su devojčice 25.6.7. Prvo da kažu šta mi se desilo pre jedan dan. Pre jedan dan. Pre nekoliko dana šta mi se desilo. Odim ja na žurku, brate, i ono kao blejica, pivo, cimaš, igraš, naš, tu buraze, zezamo se. Kvi mi ako devojku tamo u uglu stoji šmeka me sine. Kada pogledaš, brate, rekao bi 92. 91. Ništa, devojka igra, brate, i prilazi mi. I sad ja naravno sedneš pivo na eksi, kreneš u start, brate. Priđem ja njoj i tu nešto igram kao ćao, ćao, dakle si, dakle, šta ima, kako si, kako se zoveš, rekao, pa ne znaš mi, ja sam šao na četiri. Ja, pa ti si taj! I tako ti fazoni. I fazon, mi pitam, a izvinim, devojčice, koji si ti godište? 98. Molim. 98. Rekao, ne čujem te, muzika, muzika jaka, glasna muzika. Kažem, 98 sam godište. Okej. Što dalje od mene, sine, što dalje? Rekao, znaš koliko je sati, jebote? 8 sati prošlo davno, jebote. Znači, ne razumem današnju decu. I onda, brate, na svu nesreću, na svu jebenu nesreću, čujem kako je ispalo da sam ja nju muvao i kako je njena sestra rekla da je... Da sam ja mnogo star, ne, da sam ja mnogo stariji od nje, kao da ona gleda svoje godište, ja svoje. Alo! Pa ne bi je pipnuo štapom, 98. godište, sine. Pa ta je gurala čarap, osjećam, a stvarno liči devojka jebote kao 92. brate, kad bi je vidio, alo. Kad mi je rekao, 98. U glavu odmah nabod, pičkava materina. A ovako, devojke danas, 90, 95, 600 na gore, ne prozivamo ove 94. i te na dole, oni su, mislim, 93. drugo, prvo, oni su okej, mislim, što svega toga tiče, ali oni stavljaju isto pude lopatom, sad pričam da je 95, 600, 7, 8. Fazon, na fejsu su hot, znači ono vrele, tange, slikaju u brusu, brate, samo što im se bradavice stavljaju, ako da prste bradavice im se ne vide, brate, ti fazoni, tangare, dupe, slikaju. I onda kad zakačeš sastanak sa njima, onda ono, jao, nemoj, ne to mi mama, skloni se! Izvini, nisam ništa teo, samo još ono, staviš ruku kao na guzu, polako. Nemoj, mama, znaš, ne da mi! Pa nisam mislio prvi sastanak, odmah te karam, brate, ali ono, jebote, relax, glumiš mi ribu preko fejsa, mi šalješ slike, ono, guza, dupe, sise, palac, dupe, i ovdje mi sad gomiš neko ludilo. Vama ne fali jedna daska u glavi, vama fali fosna, brate, greda, jedna cijela fali, ako greda da isečiš, nabiješ sebi u vugla, brat. Danas, znate, stavljate, stavljate puter tako što jedna stane, kao glumi mešalicu, a druga, brate, uzme kao puder, onako dole sa lopatom, i samo baci onako se ovako, puder, brat. I onda uzmu, brate, onu, špaklu i sve se to ima kako se oblikuje, šta, kako god. Nebitno. Znači, to ne mogu da smislim. Stavljate puder, pa bolje govna da namažete na glavu, da odete u vici šolju, plus imate neki miris, jebote. Znači, ne znam što, danas je ono, buh. Devojčice, fircate se, na sve strane se jebete, a vamo na fejsu kao, ah, hot, ovo ono, brate, a u stvarnosti ste bot. Ne vjerujem, da, evo ovako, da vidite jedan klip, zove se, evo, onda crtica, ovako, pa, This, Holok and Kisser and Shone 4. To je Andrija iz Sremske Palanke, koji ima dobru sešu, čuo sam da mu je seša manekinka, ali ništa toga. Ne, ložim se na manekinke, mislim, ono. Evo, gledajte klip. Sadana na kako god, sadana veci šolji. Mana da je to malo nenormalno, ali dobro. Evo ovako. Tu sam šone da dolaziš u palanku. Da me biješ, naravno, mislim, meni i moje drugoj bliši tako. Sam se opet krugliš
dečki tako mene ili ne. Jeste čuli ovo, dolaziš u Palanku da, naravno, da biješ mene. Dečko je 98. godište, pošto se vidi po njegovom niku, Andrija 986-2541. Znači, što se da videti po tvom niku, ti si 98. godište. Tebe, sine, ne bi pipnuo mi malom prstu, jer govna ne diram. Govno što više diraš, govno što više smrdi, brate. Dalje. Ovako, isto neki lik snimio klip. Ali ne snima sebe, nego samo snima monitor i onda Kenja, tako nešto. Naziv je Čika Kure. Evo, gledajte sad. Šone, majmune, jebali su ti kevu, vidim, a? Peder. Ajde, bre! Peska mala, jebe mi ti mater. U pičku retardiram. Gledaj ga, pederčina jedna, pederska. Pa da vidimo slike njegove, one pederske, misli da je neka faca, ima pločice, ovo ono, a? Pogledaj ga, šaban, mislim. Pogledaj ove pločice. 1, 2, 3, 4, 5, uuu, brate, mačka. Evo, ako za tebe sam ću kažem, hvala što me reklamiraš i što stavljaš moje slike na YouTube, hvala ti što brojiš moje pločice, trbušnjake. Za razliku od tebe, imam nešto da pokažem i ne krijem si za kamere kod ti, verovatno si toliko ružan da kad bi se snimio, brate, isto bi bio mrak film, brate, ne znam, pet bi bio, brate. Hvala ti i ne stavljaj mi više usta, retardiran. Ima dalje, imam još 5 minuta snimam, sad sam video. Pozdrav odmah za Vistu, Yahoo vlogera. To prvo da naglasim. Poslije ću morati da pozdravljam sve živo i onda sve u džafera, brate, po njih 200 miliona su mi rekli da ih pozdravim, ne znam više koga trebam da pozdravim. Nego danas sam da pričam za ove devojčice i momke, rekao sam koje godište, od 95. pa na gore. Znači, pročitajte ono, kama danas, kama juči, kama sutra, brate, ako treba i kama preko sutra, brate. Kapirajte neke stvari, čovječ, nemojte se fircate sad, brate, ima vremena, alo, osmi razred, kad prođete prva srednja, znaš ono, malo, mislim, ne palamudim ja sad ono, kako treba, šta. Ali, preterali ste ga, majke, brate, današnja generacija, smrt! Ludnica, brate, ja se, gubim se malo sad preko klipa, jel da? Ajde, smeti se sad. Ovo pesma je pokidala. Znači, šta još da? Kad se smuvaju godište, što je 97. i 97. Znači, momak i devojka, znači, klinja i klinka kad se smuvaju, to je, prođe dva dana, volim te mala, posle tri dana, tu je ljubav prava. Četvrti dan, odmah mu je dala, i posle petog dana, jebi ga, pada raskid jer nema više tu šta se priča. To, tako su današnje veze, veze se sasnivaju na volim te posle dva dana. I da, ovaj mali što mi sad što je rekao, jebem ti majku, šta je će rekao? Sine, toliko o tvojoj kulturi, znači, pljuješ tu nešto preko klipa, psuješ. What the fuck? OMG LOL. Što bi uvek rekao. Videli ste moj prošli klip, ako ga iko gledao, ono, šan 4 epizoda 4, to je epizoda 5 u korak s vremenom u kupatilu. I nisam stigao sve da kažem za muškarce šta treba da urade da bi bili popularni na Face. Obavezno, ovako, stavite naočare. I onda neka slika, ovako. Onda sa drugom sine, ono, kao, džabu, a! I tako to. Gde ćete se prvi maj jebati? Ja ne znam gde ću, moram da im ne idu u neku šumu. Negde da se izgubim, ali ono, tri dana da budem bez civilizacije, znači ovako da mi glava bude mir, brate, nema nikog. Šta se mi što ja kažem, brate, ne znam, ovaj klip je totalno dosadan, nemam danas inspiraciju da snimim, ali nema veze. Onda. Pozdrav za mog brata, Kepu, velikog. Znači, Kepa, Kepica, sam protiv svih. Brat, no pain, no milost, no mercy, kako već, brate, razvaljuje. Pozdrav za tebe, Kepo, brate. To je to. Onda. Članite se svi u grupu, prdim, smrdim, znači ne znam šta vam kažem više. Ovako sad pozdravim se ove, SHONE, SHONE,
Evo ga. Čušite sad koliko ja se njih trebam da pozdravim. Aleksandar Aca Danilović. Poz Guštera i Azanju. Obavezno. Pozdrav. Luka, pozdravi mene, to jest Luku Vukčevića i ceo Svilajnac. Pozdrav za ceo Svilajnac i za Luku. Sad ću da ubrzamo speed. Martin Marić, pozdrav mene u kralju. Poz tebe, kralju. Nikola Nuski Panić, poz srećan klip, poz. Jovana Cošić, poz i mene, poz. Viktorija Antić, Viktor Antić, poz mene, Debra, poz. Đorđe Stamenković. Stevanović, bre, Đorđe Stevanović. Ostavi mi neki YouTube. Da, vrat, evo ako. Đorđe Stevanović, pozdrav za njega, fuck it, stories snima, dečko, nemam pojma. Onda, Hawks Keko, ajme poz, brate, ajte poz, poz sam te. Veljko Petrović, evo poz i da pozdraviš mene i obećao si. Evo, pozdravljam i tebe, nabite MP3 u dupe i slušajte. Nikola Banjac, poz mu u sljedećem klipu, care, evo, pozdravio sam te. Vladimir Stojanović, poz me, pozdravio sam te. Uroš Kolaković, poz me po 10. put. Pozdravljam te po 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. put sam te pozdravio. Akcis, czbg, ovako, moj kanal. Jau, šta sve radi zbog vas, bre? Ovo je njegov kanal. Memory low, some delete, e pa neću da obrišem 7 sekundi, 6 sekundi. Opet mi prsla memorije, sranj, ljudi, volim vas i sve. Ljubiš one, ćao.